Ja sam ovde ispred grada Niša, znači u ime gradonačelika gradskog veća i imam čast da populaciji romskoj na zahtev sindikata sakupljača sirovina i u saradnji sa lokalnom samoupravom Pirota i Crvenim krstom u Pirotu i naravno uz koordinaciju Crvenog krsta u Nišu dopremimo ovu humanitarnu pomoć najugroženijim ljudima u ovom regionu. Radi se o sledećem, znači mi smo u gradu organizovali jednu široku akciju sakupljanja humanitarnih stvari i hrane, odeće, obuće i tako dalje za potrebe poplavljenih u Srbiji i tu je čak oko 300 vozila je ušlo u takozvano Niško sajmište gde sam ja direktor i tamo je radilo oko 500 volontera na sakupljanju i preradi tog te humanitarne pomoći i 20 radnika iz tržnice. Tako da mi smo isporučili preko 30 kamiona zadnjih 15-20 dana, a imamo na lagiru još neke oko 100 tona robe koju treba da isporučimo. I eto, kažem, to je jedna dobra koordinacija između lokalne samouprave, javnog komunalnog preduzeća i mladih koji su kao volonteri pokazali jednu visoku solidarnost i u cilju prikupljanja humanitarne pomoći, selektiranja i dostave tamo gde je to nepotrebno. I evo, juče smo otpremili 3 kamiona u Prokuplje, isto romskoj populaciji, a danas smo ovde, imat ćemo ovih dana otpremi za druge grade u Srbiji koji su se prijavili i tako. To je ta priča koja je aktuelna i eto, meni je čast i zadovoljstvo da ispred grada Niša mogu da budem ovde.